Vi gledate Akademiju ličnog razvoja, ja sam Slobodan Maslić. Danas imamo jednu zanimljivu temu i u ovoj i u narednoj emisiji pričat ćemo u ciklusu Gurdžijeva o fundamentalnim zakonima brojeva. Danas ćemo da čujemo od Dejana Stojiljkovića o broju 7. Izvoli, dobro nam došao, drago mi je da te ponovo gledamo i slušamo. Bolje vas našao, hvala na pozivu i na prilici da ponovo razgovaramo. I danas sam eto namjeravao da kažem nekoliko reći ukratko o jednom od dva fundamentalna zakona, zakonu broja 7, koji je veoma bitan za razumevanje našeg položaja uopšte na planeti Zemlji na kojoj živimo, kao i uopšte u kosmosu. Tako da bi neke informacije mogle bar malo da predoče gledaocima o čemu se radi i kakva je tema uopšte u pitanju. Zakon broja 7 je, kao što sam rekao, jedan od dva fundamentalna zakona i on je specifičan zbog toga što pokazuje nešto što mi možemo i ovako laički da primetimo i da uočimo oko sebe i da na neki način steknemo utisak o tome gde se nalazimo, kakvi smo, zašto smo takvi kakvi jesmo i tako dalje. Zakon broja 7 je u stvari zakon stvaranja, ako mogu tako da kažem, i on se manifestuje u svim mogućim svetovima, pa i u ovom našem, i to uvek i na isti način. Zakon broj 7 se u mnogim oblastima našeg društva uopšte i našeg života se manifestuje, ali mislim da je najbolji primer, odnosno najbolja analogija, ako ga uporedimo sa muzičkom oktavom. Muzička oktava predstavlja niz tonova od jednog do do drugog do, pri čemu to prvo do može da bude niže do, a drugo do da bude više do, odnosno visoki C, kako se to isto kaže. Taj zakon nam govori o tome da neki proces koji se dešava oko nas ima da je zakonit, zakonomeran u stvari u svojoj manifestaciji i na osnovu poznavanja oktave, odnosno skale u muzici, eto da ponovim, možemo da shvatimo šta se i kako oko nas dešava i zašto se ne dešava onako kako bismo mi to očekivali. Evo, sad ovako sam to malo abstraktno načeo, ali ću objasniti malo podrobnije. Ako uzmemo uzlaznu skalu od nižeg do višeg do, znamo koji su sledeći tonovi: re, mi, fa, so, la, si i onda ponovo do, koje je u stvari dvostruko brže vibracije od onog početnog do. Znači, to je kao neka relacija od 1 do 2. Čitava ta oktava, čitav taj zakon se manifestuje od nižeg do višeg do kao odnos dve brojke 1 do 2. Pri čemu je ono više do u stvari više vibracije u odnosu na ovog da, nižeg. Da, i to je početak nove skale. Da, može biti početak, ali ne mora da bude. Da, može. Ovako, sad između svakog tona, između do i re, re i mi, mi i fa i tako dalje, postoje takozvani intervali. To muzičari najbolje znaju. Ono što je za ovo učenje jako bitno, moramo da shvatimo da postoje dva intervala na skali koja su specifična i koja u velikoj meri određuju
ono što mi ne možemo ni da naslutimo i što nam je nelogično u nekoj opštoj slici o svetu oko nas. Između tonova mi i fa se nalazi jedan interval koji je takve prirode da ne može proces koji je započeo od nižeg do da premosti bez neke pomoći sa strane, odnosno bez uticaja neke druge oktave koja se baš na tom mestu nađe i premosti taj ponor tako da bi skala mogla da se nastavi. Ovo je i dalje sve apstraktno, objasnit ću posle na primjerima. Od fa, so, la, si, tu može da se nastavi bez intervencije sa strane. E, i onda nastaje taj drugi interval između si i do, koji opet pravi jaz i potrebna je opet intervencija sa strane. Šta to znači? Započnemo, isplaniramo nešto da radimo, na primer želimo da naučimo da sviramo gitaru ili neki drugi instrument i onda se opremimo, kupimo instrument, kupimo neki udžbenik dobar, slušamo muziku na diskovima ili na YouTube-u, nije bitno, kako bismo naučili tehniku i kako bismo savladali neke opšte principe sviranja gitare. To je recimo nota do. Re je već predstavlja izvesnu praksu. Znači počinjemo da sviramo, da izvlačimo tonove, primećujemo kako je teško zadržati pritisak na žici i na pragu i tako dalje. Tu se već javljaju izvesne teškoće. Do note mi možda čak i samostalno da nastavimo da učimo sviranje gitare, međutim posle mi ne možemo dalje sami. Jednostavno zbog toga što se tu nailazimo na tu prepreku, taj jaz, taj interval između mi i fa, tako da nam je potrebna pomoć od strane. Ako smo sami počeli da učimo da sviramo gitaru, morat ćemo u tom trenutku kada shvatimo da ne možemo dalje, da nam nešto ne ide, da nešto nije u redu, da podržimo nekog ko je umešan, ko ume da svira gitaru, ko je profesor gitare i tako dalje. Znači, na taj način, to je ta pomoć sa strane, bismo mi mogli da napredujemo i da nastavimo taj svoj plan, odnosno cilj, da naučimo da sviramo instrumente. Sledeći tonovi fa, so, la i si bi u principu mogli da se nastave, naravno uz pomoći nekog stručnijeg, i onda bismo došli ponovo do neke prepreke za koju bi nam opet bila potrebna pomoć sa strane. Tako da na tom malo grubom primjeru možemo da vidimo da ovladavanje nekom veštinom, pa makar to bila i gitara ili bilo šta drugo, može da se završi, odnosno da se zaokruži na neki način, samo ako nam neko pomogne. I u ovom učenju je isti princip. Mi možemo na osnovu literature kojom raspoložemo, na osnovu naše elementarne inteligencije i tako dalje, da shvatimo šta se sa nama dešava,
šta da radimo, koje vežbe da sprovodimo i tako dalje. Međutim, ako nemamo pomoć sa strane, ako nemamo pomoć nekog iskusnog majstora ili instruktora ili kako god, nećemo moći da prevazićemo taj jaz između mi i fa. To je sada malo ovako nerealna priča, odnosno nije tako uobičajena i životna, svakodnevna i tako dalje, ali možemo da je primenimo i na našu svakodnevnicu, u svakom slučaju. Bilo koje naše namera da sprovedemo u delo nešto, da recimo sagradimo kuću, to je sad malo ovako veliko nešto i krupno, ali shvatili bismo da u jednom trenutku jednostavno ne možemo sami da nastavimo, da nam je potrebna ne samo pomoć drugih ljudi, nego da se u taj naš plan mora nešto uneti, nešto sa strane, što će nam pružiti mogućnost i postrek da nastavimo svoj posao. Naši planovi, kakve god vrste oni bili, životni planovi ili neki kratkoročni planovi, nije uopšte bitno, se obično završavaju do tog mi. Mi je čak vrhunac našeg ličnog delovanja, odnosno mogućnosti da nešto sprovedemo u delo. A vrlo često ne dođemo čak i do te note mi, nego se vrtimo od do re i nazad. E sad, intervali su specifični i treba imati u vidu da smo mi navikli da posmatramo, odnosno tako smo naučili da mislimo, da je sve u nekoj pravoj liniji. Ovaj zakon broja 7 upravo govori da to nije tačno, odnosno da se između tonova vrlo često ne nalaze prave linije, nego vrlo velike krivulje. I ako ne možemo da postignemo određeni stepen, mi ćemo jednostavno izgubiti interes, izgubit ćemo volju za nastavak tog plana i tako dalje. Evo, ja se sećam iz svog detinjstva, baš eto, gitaru sam hteo da naučim sam i gitaru sam imao, kupili su mi roditelji i neki udžbenik isto tako i sve, i pokušavao sam, međutim izgubio sam interes i nisam nastavio nikad više. Jednostavno zbog toga što nije bilo nikog da mi pomogne. Bez pomoći sa strane ne možemo da napredujemo, ne možemo sami sebe da obrazujemo ni na koji način, ne možemo sami sebe da prosvetlimo, ne možemo sami sebe da naučimo nečemu. Jednostavno je to u okviru tog zakona broja 7. Da, da. Isto tako možemo, eto, na primjeru nekih mnogo delikatnijih pitanja društva, na primjer religije, da vidimo kako se taj zakon broja 7 manifestuje, a eto, da uzemo hrišćanstvo, ono nam je najbliže. Od početka, odnosno od same pojave Isusa Hrista i njegove poruke, odnosno njegovog nauka, do čega smo došli? Došli smo do inkvizicije, došli smo do toga, do nasilnog pokrštavanja, do masakara na nejači, na drugim ljudima i tako dalje. Da, a hrišćanstvo propagira religiju ljubavi i tolerancije, a sve to nije Nije, nije. To je upravo pokazatelj kako se devijacije stvaraju zbog toga što je takav zakon, zakon broja 7. Nije sam zakon loš, zakon je božanske prirode, ali ljudi ga ne shvataju i ne shvataju da u određenom trenutku nisu sami sebi dovoljni, nego da moraju da traže pomoć nekog ko je pametniji, sposobniji i tako dalje. To je, eto, mislim, egoizam u svakom pogledu. Mislim, i naše obrazovanje isto tako.
obrazovanje od malena, od osnovne škole pa do više škola i fakulteta i tako dalje. Isus se kreće u tom opsegu, odnosno ne pređe dalje određenu liniju i vrati se, i onda se ono početno potpuno izgubi, odnosno izgubi smisao onog početnog poleta i neke želje i cilja i tako dalje. E sad, ovo su ovako ukratko, u glavnim crtama sam pokušao da predočim o kakvom se zakonu radi i koliko je on bitan za našu svakodnevnicu, jer on vlada nama i u svakom trenutku se zakon Boreja 7 manifestuje u našem životu. Dobro, znači slušali smo o zakonu broja 7 na osnovu učenja Gurdžijeva. Bio je ovo Dejan Stojiljković. Ja ti želim uspeha u daljem radu, a No, ne bi takođe. u narednoj emisiji čućemo o zakonu broja 3, je li tako? Jeste, Vi poštovani jeste. gledaoci, lajkujte, podijelite, zapratite nas na Telegramu, ako ima neko Telegram, i odgledajte naše reklame sad na kraju. Svako dobro i prijatno i doviđenja.